Između ostalog, usvojen je izveštaj o radu i finansijski izveštaj za prošlu godinu. Predsednik komore kaže da su zadovoljni aktivnostima koje su realizovali tokom 2018. godine. Mislim da se je videlo da smo imali puno događaja koje smo organizovali prošle godine, a isto tako i ove godine planiramo puno različitih i edukacija i sastanaka i svega onoga što privredi u stvari treba. Jednokratno su članovi Skupštine usvojili sve odluke. Mislim da smo svi na neki način bili zadovoljni da kažemo evo godinu i po dana je komore, ugovorne okružene komore Pirot i mi sada otprilike pokušavamo da vidimo njenu održivost. Za sada ovo što smo do sada na neki način uradili pokazuje dobre rezultate. Veoma je značajno da smo od sredine prošle godine puno zajedničkih projekata uradili sa komorom Srbije i sa regionalnom komorom iz Niša, da smo imali veliku podršku i novčanom smislu grada Pirota za različite projekte koje smo radili i da smo obavili veliki broj edukacija i puno sastanaka sa različitim komora i sve. Usvojen je i plan rada za ovu godinu, kojim su predviđene i brojne edukacije. Već ćemo 15. marta početi veliki projekat za edukaciju krojača i šivača. Zajedno sa kompanijom Eduardo Miroljom, uz podršku novčanu grada Pirota, zajedno sa tehničkom školom Pirot i nacionalnom službom za zapošljavanje, edukovat ćemo 30 do 50 krojača u sledećih 3 meseca. Kada je osnovana pre godinu i po dana, ugovorna okružna privredna komora Pirot imala je 140 članova, trenutno ima oko 200 i to je, kaže Kostić, jedan od pokazatelja održivosti ove organizacije.